Čitava Srbija zabelila se poslednjih dana. To sa sobom donosi i dodatni oprez kod vozača, ali i angažovanje zimskih službi koje rade na čišćenju puteva i posipanju soli, kako bi obezbedili što adekvatnije funkcionisanje saobraćaja. U Novom Sadu za sada nije bilo problema u radu zimske službe, a saobraćaj je usporen zbog klizavog puta, navode u javno-komunalnom preduzeću Put. A što se tiče samog snijega, nije nam naneo nešto veliki problem, zašto je samo tlo bez toplo je bilo, pa nije se toliko brzo snijeg ni zadržavao, a i efekat solenja koji smo bacili soli u tri navrata je pokazao da je dosta dobro, a i sama temperatura je pogodila minus 1 do minus 3 gore na sremskoj strani, tako da nije nešto bilo strašno. Svi kapaciteti su na raspolaganju i u pripravnosti, a trenutno je angažovano 25 vozila, što je, kaže Etinski, sasvim zadovoljavajuće za ovu količinu snega. Navodi i da trenutno na terenu radi između 45 i 50 ljudi, i to 24 sata u dve smene, i dodaje da je trenutno bačeno oko 650 tona soli. Ali imam ukupno 35 vozila i mašina, to su građevinske mašine za čišćenje snega, one nemaju svoje posipače i nema potrebe, njihova je samo funkcija čišćenja, tako da u pripravnosti oni jesu svi, ali čisto dežurstvo trenutno je sada 25 vozila da mogu da izađu u svakom trenutku na teren. Na raspolaganju imamo oko 1500 tona soli, a ukupno možemo da povučemo oko 6000 tona, toliko nam je ugovor, tako da ćemo biti sa dobavljačom, uvek se lako to doveze sol, zato što je jako blizu nam dobavljač i možemo da dovučemo jako brzo sol. Najkritičnije tačke su mostovi i zaseci, ali svakako i Fruška Kora zbog snega koji sa drveća pada na put. Navodi Etinski, dodaje da će zimska služba posebno obratiti pažnju i posipati so na ove saobraćajnice. A tamo gde bude havarija, eventualno ne, pošto se često dešava u ovom periodu havarije, da li vodovoda ili toplovoda, to je sada ne možemo pogoditi gde, ali kad se desi, tada nas zovu nadležne službe, mi izađemo isto i tretiramo tada isto to sa soljem. Etinski ističe da će naredni dani biti kritični zbog najavljenih niskih temperatura i potencijalnog formiranja leda. Dodaje da će temperatura na tlu biti i do minus 15 stepeni, kada je, navodi on, i efekat soli znatno lošiji.